Prankujem TikTok hejtere. U današnjem klipu, ljudi, imaću 24 sata da napravim video o tome kako igra neki drugi igrač na kontroleru, a to da nazovem sebe i da vidimo kako će reagovati TikTok hejteri. Naravno, naći ću nekog ludaka koji igra kao zmaj. Uglavnom, ljudi, lupite like na ovaj klip, lupite sub, ljudi, zapratite moj TikTok u deskripciji i napišite mi u komentarima da li vi gledate neke TikTokere, da li ste možda balkanski strani. Uglavnom samo napišite da li imate TikTok ili da li ga koristite. Uživajte u ovom klipu, pogledajte ga do kraja, jako se potrudio za njega i to je to. Idemo u prank. Ok, ljudi, nadam se da ste shvatili pointu ovog klipa. Dakle, sada ćemo da prvo pogledamo te hate komentare. Znači, ljudi, malo su cringe komentari, iskreno. What the fuck? Sunce mi, ljudi, bukvalno bije po... Oh my god, ja sam u raju. Pazi, o, izvinjam se, ljudi, zbog sunca, ali bukvalno sam morao da zamračim celu sobu da bi mogao barem nešto snimim, pošto sunce baš bije tokom ovih zimskih dana. Kakve veze ima sa klipom? Uglavnom, lupite like i sub, idemo sad prvo pogledamo hate komentare, pa onda da prankujemo hejtere na TikToku. Ok, ljudi, evo nas na TikToku, ljudi, kao što vidite, ovo je moj TikTok, random donetita iguana na A. Imam 1545 pratioca. Uglavnom, ljudi, TikTok mi baš pop-offuje, baš ga ni ne koristim puno, zato što je aplikacija sranje. Mislim, no hate. Mislim, zapravo i nije sranje, ima stvar nekih dobrih stvari, ali uglavnom je aplikacija previše cringe. Izostavit ćemo Fortnite u ovom trenutku, ali baš ima previše cringe stvari na ovoj aplikaciji, tako da uglavnom, ljudi, ovu aplikaciju sam samo počeo snimam iz prdnje. Uglavnom, sad ćemo da prankujemo hejtere, da vidite kako će ovo izgledati. Uglavnom, ljudi, ulazimo sad u ovaj klip. Ne možda, nažalost, da pustim muziku, zato što muzika je... Muzika je copyrightovan, tako da ono. Okej, prvi hejt komentar. Ti si creative warrior. E? Okej, da vidimo šta kaže replies. Malo gledaj njegove live videe, ali ne zna igrati komp. Sploh si najbolji, kr je creative warrior. Okej, dosta. Okej, nice, creative warrior, 40.000 poena rani, prošlu sezonu, ovu sezonu 10.000 poena rani, dobro. To je Guana, use code jete do ovim stranosti, Guana za L2 ima sis. Okej, ovo je dobar komentar, ovo mi se već sviđa. E, p, k, da bog da umro sutra. Cookie man. Da vidimo kakav je njegov profil. Cookie Man snima kako dansa u lobiju. Cookie Man snima kako dansa u lobiju. Ajde, vam bi vam gaseru. Nisi ni blizu najbolji, bolji sam od tebe na kontroleru. Dobro, Diego Profa, da vidimo. Ajde, vam bi vam, makurac si bolji, imaš 9 godina. Ubi se, gledaš uki ku, idi mami čupat prst. Majko Bože. Ok, ljudi, vidjeli smo, nadam se, dovoljno hit komentara, ima ih previše, ljudi, znači mnogo, mnogo ljudi je ljubomorno na moj gameplay, na moj uspeh, ne znam i našta, previše ljudi je ljubomorno, naravno ja ove naslove stavljam da bi imao što više pregleda. I sada je vreme da pokažemo i da vidimo šta će oni, kako će oni reagovati kada budem uzeo klip o nekog ultimativnog pro playera i stavio ga na TikTok. Dakle, ljudi, prvo, znači, idemo na YouTube sami i... Kucam na YouTube-u Chigzy, znači njega smo već gledali u prošlom klipu i možemo ga gledati u ovom klipu. Kao što vidite, ljudi, evo ga je Chigzy. Ovaj bata je bolestan, možemo kombinovati sad njegove klipove, neče tuđe klipove. Uglavnom, što ću da uradim, klipovat ću neki deo iz ovog videa i stavit ću ga na TikTok i da vidimo kako će onda da reaguju TikTok hejteri i da li će oni dalje misliti da su nedostiženi, da su najbolji, ili će malo da spuste loptu pa da budu bare malo normalni, ili će dalje da komentarišu sa UKQ i sve te stvari. Ne znam, ajde vidimo. Klipujem ovaj deo i stavljam na TikTok, ljudi. Dakle, neću sve to da sad vam prikazujem kako to radim. Klipujem ovaj deo gde radim ove triple edite, kao ja, gde radi Chigzy triple edite. Ovaj deo klipujem i stavit ćemo na TikTok. Na TikToku ću da stavim najbolji mogući naslov i da vidimo kako će to sad izgledati. Downloadujemo klip, klip je skinut, show in folder, nice, evo ga ovdje, skinuli smo ga. Ovaj klip će trajati sada 30 sekundi, sad ću brzo da boldujem imena, možda čak i dodam moje ime. Ovo ćemo da izrenderujemo i da stavimo na TikTok kao klip i onda će video prođe 24 sata da vidimo komentare i da vidimo šta se desilo. Ja se izvinjam još jednom, moji fanovi, ali pola vas će da otkrije ovo kao da lažem, da stavljam druge klipove, ali baš me zanima da vidim kako će reagovati TikTok hejteri koji budu stvarno misli da sam
Ovo ja. Ok ljudi, sve je urađeno apsolutno, dakle video je skinut, renderovan, također sam blurovao ime da se ne vidi koji je igrač u pitanju, znate ljudi vi da je to Chiggs u pitanju. I bukvalno me zanima samo jedino što može da me nekako zajebe jeste da koristi ovaj lik druge bindove, ali ne znam da će sad kidovi da gledaju druge bindove. Uglavnom to mi je bitno, znači za ove hejtere da vidimo kako će oni reagovati, da li oni misle da su bolji od ovog igrača možda ili... ili su mentalno bolesni, što bi se reklo. Evo video, vidite kako izgleda izrenderovan skroz. Pa da vidimo kako ovo izgleda. Man, okay, right, Ej. Ej. Brate, ovo je bolesno, by the way. To i dalje stoji. Muzika je isto bolesna, ali ovo je nenormalan. Like, sub, like, sub. Ej. I to je taj ceo klip, idemo sa uploadujemo video, pa da vidimo rezultate. Ok ljudi, evo ga sada uploadujemo klip, klip će se nazove najbrži kontroler. Ljudi, ovo je već skeptično pitanje, jer ja sam stavio ovdje najbrži kontroler, nisam rekao na Balkanu, znači ja se ovdje ograđujem. I ispada da ovo nisam ja, nego sam ja na TikToku upodovo lika koji je zapravo najbrži kontroler. Uglavnom to ne mogu skontati hejteri i vidjet ćete ogroman hejt, stilaš klipove ovo ono, ali nisam stavio najbrži kontroler na Balkanu ili nešto slično za Balkan, nisam pomenuo da se uopšte radi o meni, tako da ljudi, kapa gore, ali ovo će biti najjači prank na Balkanu. Ljudi, stopirajte sad brzo video, napišite mi u komentarima dole šta mislite da li će ovaj prank da uspe. Napišite mi da ili ne, budite iskreni, stopirajte video, napišite da li ga on uspeće, neće uspjeti ovo ono i da vidimo šta će hejteri, ali možda pravi ljudi da kažu. Srca, ajde sad ću to da regulišem pa da uploadujem ovaj video, može. Ok ljudi, evo ga, uploadao sam video klip, evo ga ovdje, idemo da ga pogledamo, da vidimo kako izgleda. Oh man, okay. Evo ga, jej! Ovo će biti najluđi prank na Balkanu. Najbrži kontroler. Let's go! To je to ljudi, TikTok je ljudi uploadovan, oh my god, ovo će biti najbolje, ovo će biti najbolje. Ljudi, by the way, zapratite TikTok, lajkujte mi TikTok, followujte TikTok, tamo ću onda razvaljujem isto na TikToku. Baš me zanim da vidim sad komentare koji će da budu, da vidim da će biti tih hate komentara, kao tamo da svađaju nešto za uki ku, da me psuju, da me vređaju, ne znam ja. A uglavnom, to su ta TikTok deca, ja ne znam stvarno. Tako da ljudi, vidimo se za 24 sata, da vidimo da li smo uspeli da prankujemo TikTok hejtere i da vidimo kakvi će biti komentari. Like, sub! Hajmo da vidimo šta se desilo nakon 24 sata i da li smo uspjeli u ovom pranku. Okej, ljudi, prošlo je 24 sata kao što ste vidjeli u najavi i bukvalno nećete verovati šta se sve desilo. Oh my god! Dakle, ljudi, ovo što se desilo nikad nisam očekivao da će se desiti u životu. Zapravo, mene hejteri obožavaju, ja sam to provalio. Idemo brzo na TikTok, molim vas, lupite sub i like za ovo. Ovo je najveći prank na Balkanu ikada. Ok, evo nas na TikToku, idemo ljudi na naš profil, view profil. I kao što vidite ljudi, solidnih skoro 9000 pregleda smo dobili na klipu za 24 sata, što je stvarno gas. Pa ljudi, ono što smo svi čekali jeste da vidimo naše hate komentare koje smo dobili od drugih ljudi. Verujte mi, bilo je previše hate komentara, previše. Ali ljudi, izvinite, jebi ga, mora nekad prank da bude uspešan i uspeli smo pranku. A sada da vidite šta su ljudi pisali. Prvi komentar dobija, svi ste lažni ko perike, kaže bravo iguana, yes! Jedan pozitivan komentar, što da ne brate, ajde, može jedan bude pozitivan. Drugi komentar, ti nemaš Wildcat skin. Ovi lik razmišlja i zapravo je provalio da ja nemam Wildcat skin i to je dobro, ali nije hejtovo. LOL Creative Warrior. Dakle, ljudi moji, on je rekao meni Creative Warrior, a nije mi napisao ništa, ni GG's, ni sve, kako sam ovdje odigrao. Bravo, odigrao, to nisam ne bio ja. Nisi ti, dobro. To nisi ti, okej. 18 sati u kreativu mogao bih i ja. Nažalost, presno igam kreativ kad izaš sezona sa spazom. Malo sporiji od mene. Da vidimo. Kako user igra? Ajmo user. A ne, ovo je blago, ne. Prsti left the chat. Lako u kreativu, nisi ti.
to je Zarbi, to nisi ti, nice, not you, dev, nisi, pederu. Wow, opa, Luka Katić je zapravo mislio da sam ovo zapravo ja, okej. Okay. Bluro ime na drugom snimku, to nije on, i ima 10 lajkova. Like. Bravo, brate, samo triple edited take, šta ti to znači, ain't cooperative? Brate moj, Buraz, zašto to ne napišete face fail ili nekome? Oni neće da napišu GG za ovaj komentar? Oni kažu samo triple edited, gledajte što ovaj lik radi! Balkanci, šta vam je? Gledajte što ovaj lik radi, oni pišu samo triple edited take-ovi. Brate, ovaj lik nije normalan, Buraz, šta samo, aj ti to uradi na kontroleru, ala bre! What the fuck? Brate, smiri ego. Zašto smiri ego? Napisao sam najbrži kontroler. Kako ti znaš da sam ja to napisao za sebe? E, ljudi, sada kreću, Lukonix je bolji. Sada ljudi kreću ultra hate komentari. Prvi komentar. To nije on debilu, ako mu gledate YouTube kanal, znate da je reagirao najbolji kontroler na svetu. Iguana je najbolji kontroler na Balkanu, šta se jerete? Maka freestyle, brat, rešava hejtere. Ti ne hitaš na taj button, fake. Ok, je. Yeah. Bravo, pali decu, bluraš ime i neartikulisani debilu, što zebaš našu braću Hrvate. Ja zebam? Okej. Okay. Koliko moraš biti jadan da staviš tuđi video i da svi misle da si ti jadniče jadni? Wow! Fuck! No! No! Urodiću game ovo, donar ti 300 euro PayPal. To kaže Vanja. Da li će Vanja da laže? Vanja, nema klipove. Ne smaraj se za ovaj lik. Okej, okay, chilling. To nisi daj nik da vidimo pizdo mala. O, matke, chili malo. Ti nemaš ilike bandom sto lažeš? Da, ovo to je istina. Ovo je Čigzija, yes sir. Najbolji nacionalista pičko jedna. Evo i Anda se nasmejao. What the fuck, man? Šta? Fortnite Balkan se zove lik. Stani. No bio yet. Lulex 144 jac. Čigzi, okej, okay, random iguane, nisam ja Vuki, nisam ja brat, nisam ja. Nije on, ne, znam da ovo nisti, makro. Okej, okay, Rik, mislim da sam stvarno ja. Nisti iguane, može follow, molim te, napisao lol. Evo ti follow, brat, evo ti shoutout. Evo ti follow, Buraz. Ja bi ga shitao 1v1. Čekaj, shitao bi njega 1v1. What the fuck je s ovim ljudima? To nisi ti kralju, još ime gore Bluro. Koji kralj? Disrespect, mrš. Ne. Anda je bolji od iguane. What the fuck? Kao što vidite ljudi, popili smo hate i ajmo svi GG u komentarima. Ljudi, prankuli smo TikTok hejtere, uspjeli smo da ih zeznamo, ali opet realno nisu ne razmislili mozgom. Ako sam pisao tu najbrži kontroler, nije se mislio najbrži kontroler na Balkanu. Kako nisu znali da sam ja rekao samo najbrži kontroler, čisto ovako stavim nekog drugog kontrolera? Ne znam. Uglavnom ljudi, kao što vidite, TikTok je dobra aplikacija. Ali stvarno, brate, ima previše retardirane deca na TikToku. Izvinite ljudi, ali ovi komentari koje sam vidio danas nisu normalni. Zapratite ljudi moj TikTok, lupite like na video, sabite se ako se vidio ovaj konte, braćo, razvalili smo ljudi, stvarno smo razvalili, hvala svima na podršci. Naravno, hejteri, šali se malo, brati iguana, ljudi, ovo je bio prank na vas, da mi budete živi, zdravi, nemojte ljudi hejtovati napred ako ne znate o čemu se radi, tako da molim vas, pazite šta pričate. Tako generalno ljudi i u životu. Prvo proverite šta drugi taj lik je rekao, nemojte oma šta vam drugi neko kaže pa da vi mislite da je to tačno. Čak sam ljudi postao popularan na Twitteru, znači likovi su počeli na Twitteru da me kače da kradem klipove drugih YouTubera i uzim popularnost na TikToku. Koje deca, brate moji. Još jedni hvala svima koji ste gledali ovaj klip, lupite like, subscribe ili koriste moj Satsu Shopu, jedite nove stranosti guana, volim vas se braćo, a vi u komentarima pišite da li želite još ovakvih klipova. Hejteri, shit on. By the way, ljudi, usput, dok nije kraj klipa, zapratite ljudi mog brata Stegza na ovom TikToku, eto, ispao mi je Stegz, free shoutout za brata mog Stegza, evo, ispao je ovdje, jako dobar čovjek, jako dobar lik, tako da zapratite ga obavezno, a mi se vidimo sljedeći put, veliki pozdrav i ćao!